Pozvamo i dalje antisakti, gledam da li je krenuo ili ne. Nadam se da ste svi super, da ste svi raspoloženi. Ko je? Ja sam jedva živa ostala, znači noće sam im... To jest, evo sad, prošlu noć. Sam imala, znači, događanja, ne znam odakle da krenem. Zahvalna sam što sam živa i što dišem. Sinoć sam za večeru pojela neki sos, paradajz koji nije baš bio sav svoj u punom sjaju. Bio je malo pokvaren, što nisam primetila. Medena, Gde si ti? I imala sam noće, znači, stomak me toliko bolao, jedva sam preživala, jedva sam preživala. Uglavnom, sam je malo bolje. I inspirisao me King Vučko koji je napisao jedan komentar, pa sam htjela malo da popričam o tome. I baš se nešto potrafilo ovako. Desila mi se jedna predivna, predivna, predivna manifestacija divnog zakona privlačenja juče. I htjela sam nešto da napišem na fejsu, ali reko bolje, sačekat ću da napravim taj video, pošto volim takve stvari da vam ovako lično kažem, jel? Desila se jedna predivna stvar i toliko kako da kažem, sad sa ovim što je Vučko napisao, hoću da vam kažem svima da kada prihvatite zakon privlačnosti i kada stvarno verujete u njega i kada skroz to onako svim svojim srcem prigrlite celu tu filozofiju i kada se osvrnete na svoj život u prošlosti i vidite kako i gde je funkcionisao zakon privlačnosti, privlačenja, kako god, jednostavno vi postajete jedno sa tim. I toliko to uđe u vaš život, toliko to uđe u vašu svakodnevnicu, znači u vaše razmišljanje, sve se menja, promeni vam se ceo način razmišljanja. I ovako kako ja sad razmišljam i kakav mi je pogled na svet, kada se uporedim sa onom kakva sam bila pre 2, 3, 4 ili 5 godina, kada sam prvi počula za celu tu priču, to ne može da se poredi. Znači, meni je sada jednostavno u krvi pozitivan način razmišljanja, da kada god mi se nešto loše dešava, da uvek mi je prosto smešno da budem žrtva i da se žaljevam sebe i ne znam nešta, nego meni je prva reakcija odmah, hej, šta mogu da naučim iz ovoga, hajde okrećem novi list, pozitivno, pozitivno, samo sam ja odgovorna, sve što mi se dešava, ja sam odgovorna, sve stvari, znači, neke iskustva koja su mi neprijatna, ja sve to znam, ja znam da sam ja odgovorna za to. I onda nikad prosto mi je smešno i više to nije moja prva reakcija i moja navika da idem pa da gledam s polja koji šta, nego se uvek vraćam na sebe. I kada vam to, kada prođe vreme i kada živite već neko vreme sa tim, ono, verovanjem, to prosto uđe u vas, uđe vam ne znam, u vaš DNK, znači taj način razmišljanja. I prosto više niste u tom stanju, kako da kažem, da su vam potrebne sad, ne znam, svakodnevno da radite, ne znam, meditacije, vežbe, afirmacije. Znači, ja odavno ne pišem afirmacije. Zato što, znači, ne da ih ne pišem uopšte, ali ne pišem ih, ranije u početku sam pisala, znači, svaki dan, bukvalno koliko god puta sam se setila, krenem i radim afirmacije. Znači, ali sada su te afirmacije skroz postale kako deo mog načina razmišljanja. Koliko god sad to možete da shvatite, ali tako jeste, stvarno. I prosto znam, osjećam svoj... Čekaj, sad moram da složim ovu rečenicu. Znači, kako ide dan, kroz dan ja prosto osjetim put svojih emocija, ako me razumete. Znači, kad god nešto mi nije u alajmentu, nije u poravnanju, ja tačno to osjetim. I onda automatski imam tu naviku da odmah stanem i promenim svoju vibraciju. I to je postalo moja navika. I jednostavno, prosto idete kroz život, kada prođe neko vreme, kada ste u cijeloj ovoj priči, znači kada prođe neko vreme, vi prosto idete kroz život i tačno osjećate stvari. I divne stvari vam se dešavaju. Zato što naravno uvek vraćate fokus na ono što želite i oko toga se vrti vaše razmišljanje u toku dana i vaše ono, razgovori, misli i sve. I onda tako kada se desi nešto predivno, vi prosto to tako prihvatite kao nešto najnormalnije. Meni se desila fantastična afirmacija, fantastična manifestacija juče i
I totalno mi to tako prirodno došlo i skoro sam bila radosna i ono kao prihvatila sam to sve i tako mi to sve logično i tačno osjećam da je to ono što mi je usledilo i sve. A bila sam vrlo, znači imala sam izbor da budem ovih dana vrlo ono depresivna, da sve batalim, da neću to da pričam o tome zato što je intimna stvar i ne želim da govorim o tome i sad znam da će hiljadu vas pitati, a šta, nebitno, znači nešto što je meni vrlo bitno. I ove, imala sam izbor, znači da budem ono skroz down, ono kao, a, bespomoćna, šta ću, nemam pojma, ne mogu ovo, ne vidim neko rešenje fizički, da ja sad mogu da uzem nešto pa da uradim. Imala sam izbor da budem takva, a imala sam s druge strane izbor da se smirim, da se fokusiram na ono šta je ispred mene, znači da razmišljam pozitivno, da radim neke stvari koje mene ispunjavaju i da pustim život, da on radi svoje, da univerzum, da zakon privlačenja svoje stvari radi i da se ja tu ne opterećujem i ne uplićem svoje prste kontrole i da jednostavno pustim i znam da će mi se to sve lepo ostvariti na najbolji mogući način, u najboljem mogućem trenutku, puštam sve, znam nad čim imam kontrolu, a nad čim nemam kontrolu. I kada, a tako sam ja sada, zato što sam već godinama u svemu ovom i prosto znam, lukava sam, znači znam kako to sve funkcioniše. Znači, jo kako izgledam, tačno se vidi da nisam ni spavala. Ove, i tačno znam kako to sve funkcioniše. I onda jednostavno pustim to i naravno desi mi se fantastična manifestacija. I to je tako divan osjećaj. Kada ste na samom dnu dna i onako osjećate taj kontrast, tu jačinu kontrasta u sebi. Kontrast za one koji nemaju pojma šta je kontrast. Kontrast je nešto što želiš najviše na celom svetu, a trenutno nemaš. I uopšte ne znaš kako ćeš da dođeš dotle, jer to tako izgleda daleko milion godina. E. I tako je to divan osjećaj da se vratimo. Znači, tako je to divan osjećaj kada osjećate taj kontrast u sebi i osjećate tu bol i tu želju i tu žudnju i ono kao hoću to. Tačno, osjećate to u sebi. Osjećate da ne pripadate više ovde gde se trenutno nalazi, da želite jedan viši nivo, jedno bolje život, bolje ovo, bolje ovo šta god. I onda pustite to, jel tako? Fokusirajte se na nešto što vam prije da radite i onda paf, dođe manifestacija. Odjednom iz vedra neba. Znači, samo se spontano desi, vi ono kao šta? Čekaj, stani, kako? I tako je to divno, tako vas univerzum iznenadi, tako je, ne znam, fantastična jedna stvar. Predivno, uživam u tome i po ko zna koji put me univerzum ono kao podsjetio i ovaj, da je sve okej, da samo treba sledim svoje srce i da radim ono što mi prija i da se ne upetljavam u neke stvari nad kojim ja nemam kontrolu. I sve ja to već znam, ali mislim, kakvi smo mi ljudi kada osjetimo jaku želju, jak taj kontrast nečega što želimo, a trenutno nemamo, to ume da ono, čovjek pošantrca od toga, znači da jednostavno poludiš i da kreneš da ono, se trudiš i da upireš i da ono se nerviraš i samo sprečavaš ono, slabiš svoju vibraciju, samo sprečavaš da ti to uopšte dođe. Jel tako? E, a kada si duže vreme u tome, kao što sam ja, prosto imaš to iskustvo i tačno znaš ono kad treba da umukneš i da začutiš i da ono se opustiš. E. Ove, tako da sam jako, jako srećna zbog toga i uzbuđena i život je divan. I jako, jako sam happy. Baš sam happy, stvarno. Ove, uglavnom, htela sam još da kažem nešto, a to je ovo što je King Vuško napisao, koji je rekao da bi voleo, samo da vidim, kaže, ranije si pravila mnogo bolje klipove koji se tiču zakona privlačnosti, zbog čega smo i većina na ovoj stranici, a sad si ih svela na neke tvoje lične stvari, stavove, šta jedeš, koju šminku koristiš, šta misliš o gej paradi i slično. Ah, ta gej parada. Nadam se da se nisi ispucala po pitanju zakona privlačnosti, voleo bih da se vratiš na taj put, ali naravno tvoja stranica YouTube kanal pa i tvoj izbor koji ćeš sadržaj deliš na istim, pozdrav. Hvala ti puno na komentaru, ja volim kad dobijem ovako feedback od vas. Kao što sam i napisala u odgovoru, znači trenutno sam u toj fazi kada sam shvatila da na mom kanalu ima
ono, nema pojma, više od 300 videa, a 99% su svi u vezi, znači, zakona privlačenja, u vezi Abrahama, u vezi voleti sebe, kako voleti sebe, odnos sa drugima, znači, sve u vezi zakona privlačenja. I, ovaj, i mnogo ljudi se javlja i stalno me pita jedna te ista pitanja koja već imaju, znači, postoje odgovorena u tim videima. I onda sam ja nekako osjetila potrebu da bi bilo super da radim neke kraće videe koji bi bili dnevni motivacioni videi, koje sam i počela da radim i vidim da je super gledano, što me baš ono raduje i vidim da se ljudima to sviđa i da je ok, tako eto da dođu na moj kanal, na ovu stranicu i da ono uvijek ih zatekne neki pozitivni video, kratak video u vezi nečega, jel, sa čim se svi mi suočavamo kao ljudi, jel. I onda sam prešla malo to da radim, tako da ne bi stalno bilo, jer sam radila jedno vrijeme, znači, iz ove knjige, u stvari svoje želje, znači tumačila sam ove afirmacije i nekako sam osjetila da bi malo bilo, da bi bilo dobro da malo pauziram od toga i da se ovako malo osvrnem na ove neke životne stvari sa kojima se svaki dan susrećemo, jel? Ali svakako ću, znači, vratiti po koji ovaj video, eto za vas, naravno, i da, i jednostavno sam poželjala da malo više učinim cijelu ovu stranicu lično, jer do sada sam, obično sam bila onako dosta objektivna i prosto sada želim da više nekako predstavim ono šta ja živim i kako ja to živim i kako ja razmišljam i kako neke stvari radim, nekako bude malo ličnije. Zato što sam ja, pre svega ja sam jako protiv te neke pomodarske duhovnosti, tako mi smo svi duhovni, prosvjetljeni, ono, niko ne prdi, ne smrdi, ne događaju im se loše stvari. Meni se događa svašta u životu i baš to želim da vama kažem u svojim videima i da vam to ono, predstavim, zato što mislim da se na taj način ljudi mogu poistovetiti sa mnom, jer smo svi mi vrlo obični i dešavaju nam se stvarno razne stvari, svi smo ljudi, nismo ono, jel, duhovi, nego smo ljudi, osjećamo i bes i patnju i ono, uradimo 100 puta jednu te istu stvar, pogrešimo i ponovo pogrešimo kod debili, ali eto, jednostavno, to je život i svi mi prolazimo kroz to. I onda prosto nekako sam požela da to sve nekako učinim ličnije, znači da ovaj kanal i ova stranica budu malo intimniji, da tako kažem, i što da ne, znači, ako sam ja, ako je ovo sve, jel, moj YouTube kanal i šta ja znam, prosto želim nekako da predstavim svetu svoje razmišljanje, pa i to u vezi čega, ne znam, šta jedem i kako se oblačim i kako živim i šta smatram da je ovako ili onako, šta ja znam, da jednostavno zastupam neke stvari, određene stvari u svom razmišljanju i eto, do sada sam pričala o toj nekoj duhovnoj strani, da tako kažem, a sada ubacujem malo i ove neke životne stvari od krvi i mesa, jel? Pošto je to vrlo, po mom mišljenju, vrlo, vrlo povezano i mislim da nije samo ono kao čovjek duhovan i to je sve, kao jedna dimenzija čovjeka. Mislim da mi imamo i ovu fizičku, jel, dimenziju, zato smo i ovdje na ovoj planeti. I, i to je i fizički izgled, i vežbe, i hrana. Ja sam vegan i to promovišem. Mislim da je lepo, ispravno i apsolutno ono, zdravo za nas da se hranimo veganski, što to ne bi rekla, recimo, u svojim videima. Tako da, eto, u tom stilu, znači, ali naravno da je još uvijek sam u cijeloj toj priči zakona privlačenja, naravno, mislim, u toj priči je svako. Sad neko ko je nesvestan toga ili neće da veruju, to je jedna stvar, ali svi smo mi u toj priči, jer tako ceo univerzum funkcioniše i na sve nas utiče zakon privlačenja. Tako da, eto, to bih htjela da vam kažem, ljubimo se puno i vidimo se, a idem sad malo da, ne znam ni šta ću da jedem, malo da mi se stomak umiri. Bila je burna noć. Burna noć. A to je to, promjene u životu. Uvijek tako kada se nešto lijepo desi, prosto neke stvari loše moraju da odu. I to se dešava kroz razne manifestacije, koje možda izgledaju prvo kao ultra loše, ali to je tako jedno čišćenje i jedno pročišćenje i ono kao puštam, znači puštam da iz mene izađe sve ono što mi ne treba. Da lako izađe iz mene sve ono što mi ne treba, jer mi ne treba i hoću da imam u svom životu samo stvari koje su mi prije, koje su mi lepe i koje jesu za mene.
Eto, to je ono što bih vam rekla i ljubim vas puno, vidimo se uskoro. Ćao!